dragi gledalci i vidite komisije u autu, baš je omiljeni SARS! Danas su tu Žarko, prelijepa Sanja, Nebojša, Aleksandar i Boris. Boris i ja smo raja odmah prvog momenta, ovi mali ljudi, jel' ne, tako je, ko fali? Veliki, fale Đole i Tile, Đole basista i Tile bubnjara. Đole i Tile fale, nažalost, možda Žana idući put, možda idući put, ne bi stali znači ovakav bus. Da, otprilike sljedeći turbus i onda možemo stati svi. Ja sad ovako, ti sebi i sad molim svako neko fina. Malo pre smo prošli saobraćajnu policiju, neće da vide ovo. Neće. Pa šta, ovo je može i voda. Ovo je voda, ovo je za potrebe snimanja, ovo nije rakija. Pazite, ja sam donijela izvorsku vodu iz Sarajeva, samo za vas. Sa ukusom šljive. Idemo! Će reći ljudi, živo mi se jebe, sa tobom je život ko najlepši san, bez tebe je prazan svaki dan. S tobom uvek brzo prolazi mi vreme, ne mislim na sranja, gluposti, probleme. Kad te nema stalo sam, umoran i sam, bez tebe je prazan svaki dan. Ne, ja nikad nisam nešto ni pokušavao da definišem kao šta smo mi, kako smo to što si rekla, kao neki su nas ubacili u tu neku novu srpsku scenu, da. Neki u ovo, neki u ono, ali nema definicije. Okay. Možda će neko naći od muzičkih kritičara za jednu deceniju. Čuo sam termin za to, za SARS i dubiozu. Šta? Skarodnjaci! O, to nije loše, skarodnjaci! Kao skaradno, jeli zapravo. Ja mislim da pre to. Da, bit će pežovativno da je to. Ne vjerujem da nas neko hvali baš to. Od kako me plavo, od kako me plavo oko pogledalo. Od kako me plavo, od kako me plavo, od kako me plavo oko pogledalo. Ljubavno me sunce ugrejalo. Bravo! Bravo! Jeste, ko je bebek, izvin, volim te. E, tebe moram rentat za ovu moju emisiju standaka. Evo ovaj, lijepi sa trompetom. Ti će sad biti konstantno goći. Lepi sa trompetom. Lepi trompetaš. Lepi neca. Trompetaš moj lepi. Jesi bili kad Oktoberfest u Münchenu? Bili smo u Novom Sadu. E, to znam, bili smo nedavno sam bili u Novom Sadu. Ali nisam nikad bila u Münchenu u Oktoberfest. Nisam, ali bio neko, nije bilo. Znači, ovo ovdje vas sad javno vas on kao moje goste, morate da dođete, pošto vaša perspektiva, ja sam uvjeđena u to, morate da snimite na njemačkom, na engleskom jesku, to će ljudi poluti na tu pjesmu. Znači, ta pjesma je stvarno za Oktoberfest ludilo, totalno. Vidjela sam dođete u Hamburg. Tako Njemačko, je. E, za moju dijasporu možete ih gledati u aprilu, ja mislim. Stuttgart, Hamburg i Köln. Znači, da vas nauči nešto da kažete. Ja sam učio 8 godina nemački, ništa. Ma daj! Das glaube ich nicht. Das glaube ich nicht. Das glaube ich nicht. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Geht doch. Ko će sad to svirati? Daj mi još jednu rakiju, daj mu rakiju. Gazila živog me je i mrtvo nek me gazi. Netjeni koraci svi, ugase žar posljednji. Vetar odneće sve u noć.
gdje su upaljač? Kad se na putu, ovako kad krenete na koncert turnije, kakvi su momci, jel moraš slagat uvijek za njima? Ja su džentlmen, jesu. Hoćeš da te laže ili istinu? Ne, sad hoću istinu da čujem. Sanja, hvala na pitanju, katastrofa. Više stvar. Ne, šalim se, okej su. Samo mi malo više fali žensko. Otvori dušu, leci, reci sa svima šta misliš. Pa i nama fali žensko. I Bori fali. Džaba meni džaba kad je slan, buđa vlebac, buđa vlebac, njam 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 njam. Džaba meni džaba kad je slan, buđa vlebac, buđa vlebac. Buđa vlebac, njam, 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 njam. Ajme mene joj, buđa vlebac, buđa vlebac. Ti momci koji su pokrenuli tu inicijativu Crazy Enough to Change the World su nam kontaktirali su nas sa idejom upravo to da nam daju copy left video za da iskoristimo kako nam odgovara i da se objasnili su da u svakom videoklipu pokušavaju da obrade neku socijalnu tematiku. U slučaju praktične žene to je bilo nasilje u porodici. Spot je fenomen, znači sad dok pričam ja o tom spotu, gledajte spot, znači montaž, sad ja vas montiram. Praktična žena. Da, jer sad upravo gledate da fenomenalno. Jel ste dobili na tu pjesmu baš neke vijesti, recimo od žena koji su to preživjeli? Upravo to i lično i na YouTube komentarima sam imao priliku da čujem od žena da možda nismo svjesni koliko njima to znači, njima koji su prošli kroz sve to, da podrška u tom smislu da neko govori o tome i da se to spomne. Ali hvala za ovaj video. Za sve te teme što vi pokrenete, to je stvarno nešto posebno. Znači niste samo muzičari, na kraju krajeva ste i psiholog i političari, ono na pozitivan način, ne možete me govoriti sva. Političar na pozitivan ne može, to. Kao nikako. Odrekovima se odmah. Ali zamislite taj svijet, politici sjedi SARS, dubioza, Franky, Edo, majka, jao, kako? Au, neko treći bi došao i rekao, al su ovi nakrali para. A i to što kaže. Mislim da ljudi koji se pojave u politici samo uđu u sistem koji je već razrađen, tako da vodi ka korupciji i tim mahinacijama, tako da ne bi se mi uplitali u sve to. Dobro, ali ipak rezultat tih političara je to onda pod kojim uslovima živete ljudi. Pa dobro. A onda vi muzičari opet i morate itići na punjenu da pjevate o tim problemima. Da im bude lakše. Vrtimo u krugu. Da im bude lakše, da. Znaš što je bilo gotivo kad bi narodnjaci pevali o političarima na način koji mi pevamo? To bi bilo interesantno. Sa tim, razumiješ, ono mi ljevim koji dolazi. To je bilo strava. Ovo Stoja, zamisli, ona peva, ono, to rade gangster izlaze, vjerovatno. Pa to već ludila mozga. Da, da, pa to je malo nadrealizmu. Metafizika. Ko mi tebe uze, ko mi tebe posla, ko provocira naše suze. Svaki put kad bi došla meni mozak brani, da se tebi predam, tvoja pojava me hrani. Al se ipak ne dam, samo te gledam. Osjećaje izvan reda i toj drogi bit ću predan, makar ostočeran lutko. Ja sam rešen da večno s tobom plešem.
ko ja sam rešen da večno s tobom pleše. Tuga pregolema. Ti momci koji kažu, Lutko, ja sam rečen da večno s tobom pleše. Ne znam nešto ih slabima, ne. Gdje su? Sad da vam kažem. Viču po koncertima, viču po koncertima. Viču po koncertima, a kod kuće, ajmo plesaj. Ma daj ga ka ples, pusti me na miru. Jel tako, jel da je, tako je. Plešete vi, hajde sad recite. Nemojte da me plešete. Ja ne volim da plešem. Eto. Ja sam smotan, smotan sam. Evo, je. Znala sam ovaj s trompetom, gledaj ga. Skordan, je... trompeca i pleš. Ovo sa mnom plesu. E, ajde, ajde, zamenimo mjesto, dođi ti napred, je. Bore, nemojš napred. To, to, to. Ali sam sigurna da on ne pleše. Luković, jel plešiš? Luko ne plešiš. Lutko, ja sam rešen da večno s tobom plešem. Ooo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 
vidjeti. Samo pitanje. Da dođem do vaših fenova. Ima jedan fen, to je meni bilo baš simpašno, vidjela sam kod vas na Instagram profilu, čovjek koji se istotevirao, SARS. Tako je. Milenko iz La Perla Rovi. La Perla, ja tako je. Pozdrav za Milenka. Da ga pozdravimo. Divnog Milenka, što je meni bilo toliko simpašno, pošto meni je Rovin stvarno mjesto gdje ja svaki godine idem, ja se tamo divno osjećam. I bila sam ove godine prvi put došla kod Milenka u La Perlu, da. Sjajan restoran, evo reklama. I rekao sam, wow, koji restoran, moram. Pošto stvarno moj restoran fenomenal, i kad sam još vidjela da je fen vaš, rekao, pa vidi kako je malo ovaj Balkan, da. Mogu da vjerujem. Da neki lik okači sliku da je, i naravno njemu smo i uživo vidjeli tetovažu da je ovaj, istetovirao SARS na ruci, nevjerovatno je da zapravo shvatiš koliko tvoje pesme znače da. Nekome da on svoju kožu iscrta tvojim logom, da. Fenomenal. Ima i ljudi da su pisali, da, i Ica Jovanovski, pozdrav za njega, i onima, da. I Žabac. I moj burazer, i da. I Dule. Jeste imali nekog baš fena, ono, ludog, koji je svaki koncert u sada posjetio, imate li tako? To kad kažeš ludo, ne, kad kažeš ludo, nećemo da kažemo da je ludo. Imate li jednog simpatičnog ko vas je Fenatik. Samo pratio. Baš je... Fenatik? Da. Ima. Toni Štingl. Kako je Toni? Toni Štingl. Štingl? Da, on je iz Istre. Iz Labina. Iz Istre. Toni Štingl. Da. Znači, Toni. Gdje god ste, Toni je u prvom redu, jel? On je u proteklih godinu i pol dana bio na 21 koncert. Wow! Eto, to znači, Toni radi samo da ide na vaš koncert. Tako je. I... Ima dobru mamu koja mu dopušta da ide. Okay. Znači pozdrav mami ovom prijavom. Aj mam. Sad je došlo vrijeme za moj Oktoberfest lied. Reci, Oktoberfest lied. Oktoberfest lied. Znači, može će se stvarno dogoditi da dođete Oktoberfest i moja kamera će biti upaljena, dragi gledalci, da to vidimo i doživimo. Dogovoreno. Dogovoreno. La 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 la. Stvarnost nam je crno-bela, a budućnost siva. Perspektiva. Svima perspektiva. Ćao, dragi gledalci, vidimo se idući put. Hvala ljudi, sve najbolje. Za narednih 30 godina, da vas slušam. Može. Sanja, izdrži. Ako ga nađem ko pleše, javim se.